Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj, anđeoskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radosnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova. Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj, anđeoskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radosnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova. Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj, anđeoskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radostnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova. Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj, anđeoskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radosnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova.
Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj anđelskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radosnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova. Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj anđelskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radosnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova. Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj anđelskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radosnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova. Bog me je uključio u mlad, veseo, radostan život tokom mnogih vekova. U mojoj božanstvenoj anđelskoj duši je velika perspektiva mladog, veselog, radosnog života tokom mnogih vekova. Moj sinčiću, Gospod Bog svemogući, strasno voljeni, uključuje u tvoju naslednost veseo, srećan, radostan život tokom mnogih vekova. Ti ćeš, moj voljeni sinčiću, biti čvrst, zdrav, dugovečan. Ti ćeš živeti tokom mnogih vekova veselim, srećnim, radostnim životom. Rasti, moj sinčiću, zdrav i jačaj, svestrano se razvijajući. Ja te volim velikom božanskom ljubavlju. Pod zracima moje velike božanske ljubavi ti rasteš veseo, radostan, srećan, božanstveno zdrav. Ti ćeš živeti, moj sinčiću, veselim, srećnim, mladim, radosnim životom tokom mnogih vekova.